Poštovani gledalci, veliki pozdrav na kraju još jedne radne nedelje. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Sublimiramo i ovaj dan, ali i ovu radnu nedelju. Nadam se da nam se vreme neće mnogo pokvariti za vikend. Nekako bilo bi lepo da bude sunca, da te slobodne trenutke provedemo u šetnji. Najavljujemo i neka zanimljiva sportska dešavanja. Između ostalog, danas ćemo govoriti o zdravlju. Izbalansirana ishrana ključ je zdravlja, kažu stručnjaci koji se bave higijenom, koji se bave inače ovom oblašću. Koleginica Marija Savić razgovarala je sa doktorkom Tatjanom Vidanović, specijalistom higijene i humane ekologije, upravo na ovu temu, ali to nije sve. Pripremili smo još neke zanimljive teme koje su vezane za poljoprivredu, za obrazovanje. Privodi se kraju obeležavanje dečije nedelje, brojne aktivnosti i danas, tako će biti i u dane vikenda. Ono što je danas obeležilo dan kada je dečija nedelja u pitanju jeste taktičko-tehnički prikaz policije u centru namenjen upravo najmlađima. To je način u stvari da deca i nauče da se bave pripadnici policije, ali i da se upoznaju naravno sa njihovom opremom, alatima koje koriste u svom radu. Što se tiče sporta, radnički je aktuelan, pričat ćemo i o rukometašima, o zoni, o košarkašima. Najavljujem još jedan zanimljiv događaj, sportski događaj koji je vezan za gimnastiku, tako da ostanite uz nas u narednih 30 minuta. Oktobar, mesec pravilne ishrane. Mraz u aprilu naneo štetu vinogradima. Druženje dece sa piscem Stevanom Miloševićem u biblioteci i pripadnicima policije na trgu u dečijoj nedelji. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati, a svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. Na samom početku današnje hronike govorimo o zdravlju. Oktobar se obeležava kao mesec pravilne ishrane, a 16. oktobar kao svetski dan hrane. Mnogo ljudi u svetu se suočava s glađu, dok je sa druge strane i mnogo gojaznih. Nepravilna ishrana je uzrok malignih i hroničnih bolesti, zato je ključ zdravlja u ispravnom odabiru namirnica i izbalansiranoj ishrani, kažu stručnjaci. Koleginica Marija Savić je ovog prepodneva razgovarala sa doktorkom Tatjanom Vidanović, specijalistom higijene i humane ekologije. Moja sagovornica je Tatjana Vidanović, načelnica Centra za higijenu i humanu ekologiju. Razgovaramo o pravilno izbalansiranoj ishrani. Dobar dan i hvala vam na vremenu. Oktobar se obeležava kao svetski dan pravilne, kao mesec pravilne ishrane, 16. oktobar kao svetski dan hrane. Šta moramo da znamo kada je reč o pravilno izbalansiranoj ishrani? Svake godine podsjećamo na onu piramidu ishrane. Tako je. Ovo je prilika da malo više govorimo o pravilnoj ishrani. Aktivnosti su usmerene na informisanje i edukovanje stanovništva o pravilnoj ishrani, pre svega dece i mlađih osoba. Akcenat je na formiranje ispravnih stavova i ponašanja o pravilnoj ishrani. Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu FAO je 16. oktobar proglasila za Svetski dan hrane. I to je u stvari i datum kada je ova organizacija osnovana 1945. godine. Svetski dan hrane obeležava se u Srbiji od 2001. godine pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje Batut. Tema ovog oktobra, meseca pravilne ishrane i Svetskog dana hrane, je pravo na hranu za bolji život i bolju budućnost, da niko ne bude gladan. Akcenat je na iskorjenjivanje gladi u svetu, ali te brojke su i dalje približne onim od prošle i preprošle godine. 800 miliona ljudi u svetu gladuje, a glavni krivac za to su ratni sukobi, nepovoljne vremenske prilike i siromaštvo. U prošloj godini, 2023. godini, 20 zemalja je bilo u konstantnim ratnim sukobima i 135 miliona ljudi je zbog toga gladovalo. 3 miliona ljudi u svetu nije u mogućnosti da se hrani u skladu sa principima pravilne ishrane,
2,6 milijardi žene i deca ima deca ima neki deficit snabdevanju vitaminima i mineralima i moramo da istaknemo da sa druge strane imamo drugi problem, a to je da 3 milijarde ljudi u svetu je gojazno i veliki broj dece mlađe od znači 5 godina, 37 miliona dece mlađe od 5 godina je gojazno. Rekli ste, dakle, slogan je pravo na hranu za bolji život i bolju budućnost, da niko ne bude gladan i taj podatak da 800 miliona ljudi širom sveta gladuje, a mi nekada i bacamo hranu. Možda je ova prilika i da apelujemo na naše gledaoce da se racionalnije raspolaže namirnicama i da se hrana ne baca. Ogromni su procenti u otpisu hrane. Znači, podatak postoji da 13% hrane se uništi prilikom žetve i transporta, a 19% hrane, ukupno proizvedene hrane, izgubi se, odnosno baci se u maloprodaji ili je mi bacimo kao potrošači. To je znači, da kažemo, 19 i 13, znači 32%, trećina hrane se izgubi od njive do trpeze, a imamo ovoliko veliki broj gladnih ljudi. Znači nešto bi po tom pitanju trebalo da se preduzme. Takođe mora da se ima u vidu da trećinu globalne svetske proizvodnje hrane proizvede mali poljoprivredni proizvođači koji su veoma pogođeni klimatskim promenama i nepovoljnim vremenskim uslovima, tako da će vremenom ta proizvodnja verovatno da se smanjuje umesto da se povećava. Tako da treba mnogo veća briga da bude oko toga da se hrana u što većem procentu iskoristi, ona koja je već proizvedena. Da bismo što bolje iskoristili hranu, ali i njenu nutritivnu energetsku vrednost, moramo da vodimo računa o tome šta unosimo i kako bi trebalo da izgleda zapravo jedan jelovnik za jedan dan. Ono što je bitno da istaknemo, da kada kažemo da je hrana osnovna ljudska potreba zagarantovana univerzalnom deklaracijom o ljudskim pravima, mi u stvari smatramo da svako od nas treba da ima prava na zdravstveno ispravnu hranu sa dovoljnim kalorijskim unosom i koja je nutritivno i energetski izbalansirana. Tek onda mi možemo da kažemo da se pravilno hranimo. Ako unosimo hranu sa velikom energetskom gustinom, ona koja ima mnogo kalorija, a malu nutritivnu vrednost, malo vitamina, minerala, proteina, onda se mi nepravilno hranimo i kandidati smo za oboljevanje od hroničnih masovnih nezaraznih oboljenja kao što su visok krvni pritisak, dijabetes, gojaznost, maligna oboljenja. Čak je dokazano da 18 vrsta tumora, malignih tumora, je direktno povezano sa gojaznošću i ljudi koji su gojazni imaju veći procenat mogućnosti oboljevanja od malignih oboljenja. Sve ovo treba da nas u stvari natera da se malo više informišemo o ovoj temi, da vidimo kako da se pravilno hranimo i da to ispoštujemo. Pravilna ishrana podrazumeva unos pre svega namirnica biljnog porekla. 75% svih kalorija koje unesem u toku dana treba da bude iz namirnica biljnog porekla, žitarice, voće i povrće. Ne mali broj nas kaže ja ne jedem hleb, uopšte ne unosim hleb u ishranu. Ali zašto je 40% svih kalorija koje treba da unesemo u naš organizam u stvari opredeljeno za hleb i za žitarice? Postoji neki razlog što je to tako. Postoje neke materije koje ima samo u hlebu, vitamin B, proteini biljnog porekla, minerali, znači svaka namirnica je zastupljena u piramidi onoliko koliko je značajna za naše zdravlje. Mi ne možemo da menjamo piramidu, jer se piramida menja kad prođe pola miliona godina, 100 miliona godina, ne možemo da je promenimo za nekoliko dana ili nedelja. Znači trenutno bazu piramide čine žitarice. Trenutno naš organizam funkcioniše tako da nam one najviše trebaju. A ono što treba da smanjimo su namirnice životinjskog porekla. To su meso, ogromne količine mesnih prerađevina koje svi mi volimo, unosimo. Mlečni proizvodi u velikoj meri, proizvodi od mleka i znači slatkiši, sokovi,
koji su grickalice mnogo zastupljeni u našoj ishrani, a koji uopšte nisu bili ranije prisutni u našoj ishrani. Dakle, treba da se klonimo brze hrane i da se koristi kuvana hrana, ali da se vodi računa i o tome kako se kuva ona. Znači, pripreme hrane je isto veoma bitan. Znači, ono što hranu čini ukusnom jeste da se ona prži u dubokom ulju, da se na visokim temperaturama, što je svakako način pripreme hrane nepovoljan za naše zdravlje. Ako želimo da spremamo dobar obrok, mi treba da tu hranu kuvamo, mi treba da je pečemo, naravno da izbjegavamo roštilj. Način pripreme hrane treba da bude jednostavan. Ta hrana neće biti tako ukusna kao kad je spremamo sa velikom količinom ulja, ali će sigurno za nas biti zdravija. Ako želimo zdravo da se hranimo, moramo za to da izdvojimo svoje vreme. Znači, nijedan pravilan način ishrane nije dobro ako mi hranu kupujemo na ulici ili gledamo da je spremimo u što kraćem vremenskom roku. Priprema zdravstvene, ispravne hrane, zdravstveno dobre hrane za naš organizam podrazumeva vreme koje ćemo mi u to da uložimo. I dobre navike se stiču još u najranijem detinjstvu. Trebalo bi decu da na vreme naučimo da postoji 5 obroka, 3 glavna, 2 užine i da se ne preskaču obroci. Ono što je bitno da roditelji imaju znanje o pravilnoj ishrani, jer deca do polaska u školu nisu u mogućnosti da određuju ni šta ni koliko će da jedu. Znači, oni zavise apsolutno od svojih roditelja i od toga koliko oni imaju informacije o tome kako pravilna ishrana treba da izgleda. I to je u stvari period kad se stiču te pravilne navike o pravilnoj ishrani. Roditelji treba da se trude da dečja ishrana bude raznovrsna, da oni probaju sve namirnice, da nemaju ispade u ishrani u smislu ja ne jedem mlečne proizvode, ne jedem voće, ne jedem povrće. Vidim da se vrtići trude, pošto mi idemo, uzimamo obroke na analizu, da se trude da tamo deca se hrane raznovrsno i da budu zastupljene sve namirnice, ne samo one koje oni vole, i forsiraju se i one koje oni ne vole, ali ih vremenom prihvate. Često deca u vrtiću jedu ono što ne jedu kod kuće. Tako je, a i ta hrana koja je pripremana u vrtićima često im se mnogo više sviđa nego ona koja je pripremljena kod kuće, iako se radi o istom receptu. Nikad ne mogu bombice koje se prame u vrtiću da budu kao one koje mi kući pravimo, i to nikad nisu te iste, i nikad mi kao majke to ne možemo da napravimo tako kako naprave u kuhinji, ali je to u stvari, tu postoji jedan drugi dodatni olakšavajući faktor u tom vrtiću, da oni zajedno jedu, druži se, i sigurno da im ta hrana bude i lepša i ukusnija nego kod kući. Treba ponekad da pojedu i bombicu i čokoladicu, ali da se vodi računa i da sve to bude umereno. Naravno, da bude ograničeno. Znači, ne onoliko koliko oni žele i mogu da pojedu. A i mi, onda ne treba forsirati da se stalno prave slatkiši kod kuće, znači ponekad u nekim umerenim količinama, i da se oni prosto ne navikavaju da je to svakodnevni deo naše ishrane. Slatkiši nikada nisu bili svakodnevni deo naše ishrane. Paradoks je da ranije ljudi su se vrlo retko susretali sa šećerom, sa belim šećerom i sa namirnicama koje ga sadrže, a imali su mnogo veću fizičku aktivnost nego mi sada. Sada mi šećer možemo da kupimo na svakom koraku, odnosno proizvode sa šećerom, oni su čak i jeftini, dostupni, a naša fizička aktivnost je mnogo manja nego što je bila kod naših predaka, i zato smo i mi u toliko meri, znači, bolesniji nego što su oni bili. Možda za kraj ovog razgovora da damo jedan praktičan savjet. Da li je doručak, recimo, dobro da za doručak imati smuti, preskočiti doručak, ili bolje pojesti jaje i hleb? Preskočiti doručak sigurno nije dobro, jer to je ona zamka u kojoj se svi hvatamo. Ako preskočim jedan obrok, ja ću lakše da smršam. Ne, ako preskočiš prvi i najvažniji obrok, ti ćeš da usporiš svoj metabolizam, jer svom organizmu šalješ poruku nema hrane, čuvaj sve što imaš dok sledećeg obroka. I ono što bi potrošio ti sačuvaš za ručak, pa onda pregladniš, pa se za ručak pojede više nego što treba, i tako počinje vrzino kolo koje nas ne vodi u to da smršamo, nego da dodamo koji kilogram više.
Znači, uvek je bolje posavetovati se sa stručnjakom i te dijete voditi sa ljudima koji se bave ovim problemom. To je jedna velika nauka, komplikovana, precizna, i onaj ko može da nas uputi u to kako da pravilno smršamo bez rizika po naše zdravlje, to je ono što je najvažnije. Mi na internetu se susrećemo sa raznim dijetama, sa raznim vidovima, znači ishrane, pa je ovo dobro, pa je ovo još bolje. A ono što je opet zamka jeste da mi nemamo dovoljno znanja o tome koje dijete od svih tih ponuđenih su dobre i šta je za nas, znači, prihvatljivo, a šta nije. Tako da kažem, uvijek je bolje, pogotovo kad se radi o mlađim ljudima, o deci, da se konsultuju sa stručnjacima i da to se to radi pod nadzorom i sa sigurnim benefitima za naše zdravlje. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Eto, da bude što manje gojaznih i odraslih i dece, moramo da vodimo računa o tome šta jedemo, koliko jedemo i kakvu hranu kupujemo, kako je pripremamo. Tokom pojedinih dana ovogodišnjeg kalendarskog proleća bila je prava zima, a prolećni mraz je uticao i na vinograde. Menjanje vremenskih uslova tokom godine menja i tok uzgajanja zasada i ove kulture. Obraše se vinogradi u pirotskom kraju ove godine ranije nego prethodnih. Grožđa manje, ali kvalitet dobar, kažu stručnjaci. I berba bi trebalo da bude završena. Sada ako se vratimo ranije, berba vinograda je obično bila negde početkom oktobra, sredina oktobra, zadnjih decenija, znači, jer su vinogradi proređeni, u manjem broju su, znači, ptice malo prave problem i tako dalje, pa se obično ranije bere, znači negde 15. 20. septembra se berba privršava, a ove godine usled suše, usled visokih temperatura, znači grožđe je stiglo za berbu ranije. I kao što sam rekao, kvalitet je dobar, samo što je u manjoj meri. Karakteristične sorte za Pirot, Prokupac, odnosno Slankamenka crvena, to je u stvari Plovdina, znači to su te neke osrednje sorte i koliko toliko one su se izborile ove godine sa rodom. Znači oni imaju malo veći rod da daju, ali je kvalitet slabiji. Prinos je ove godine gotovo desetkovao mraz u aprilu. U pirotskom kraju poslednjih godina sade se i nove internacionalne sorte i to uglavnom na imanjima mlađih vinogradara. Javljaju se, sada, kod nas, znači, obično je tradicija bila 10-20 ari proizvodnja vinograda, to je za sobstvene potrebe, sada, znači, bilo je površina sa 50 ari, hektar ili možda hektar i po i u manjoj meri ima interesovanja. I kogod ima tu veću površinu, znači to nije za svoje potrebe, to je za tržište. Znači to mora da bude i kvalitetan rod, odnosno znači to je osnov da bi kasnije bilo i kvalitetno vino. A imaju li tržišta? Pa ima tržište. Znači to bi, obzirom da nisu velike površine, tržište je Pirot. Sasvim dovoljno jer i fali ovdje, jer ovdje dovoze grožđe iz drugih krajeva. Da bi u pirotskom kraju bilo dovoljno prinosa usled sve nepredvidivijih vremenskih uslova, značajno je i da se odmah posle završene berbe počne sa agrotehničkim merama pripreme zemljišta za narednu godinu. Vinogradari bi trebali da se vrate onom starom metodu, odnosno da bude duboko oranje, odnosno da se vinogradi ostavljaju u dubljoj brazdi, u krupnoj brazdi, znači tokom krajem oktobra, novembra i decembra, tako da bi došlo do nakupljanja vlage tokom zime, koliko god da ima vlage, znači da li je to kiša, da li je sneg. Kad je ovo duboko oranje u pitanju, natapaju se ovo zemljište, znači dođe do dubine i u slučaju eventualne naredne opet suše, a leto znamo da je uvek koliko toliko sušno, znači tokom juna, jula i avgusta, onda ta vlaga dođe do izražaja. Vinogradarstvo u pirotskom kraju kroz istoriju ima dugu tradiciju. Specifično je u odnosu na druge kulture i osetljivije na temperaturna kolebanja. Vremenski uslovi menjaju vremenske rokove gajanja zasada i u ovoj kulturi. Prvi put je, na primjer, ove godine na obodima Vršačkih planina zbog suše i visokih temperatura berba bila nikad ranije, već krajem jula, a prvi put i tokom noći.
Predstavnici Mlekarske škole sa domom učenika dr. Obren Pejić boravili su u Belgiji od 6. do 9. oktobra u sklopu projekta pod nazivom Cirkularne zajednice, učešće građana i opština. Školu su predstavljale Dragana Đorđević, profesorka sociologije sa pravima građana, i Maja Manić, stručni saradnik. One su učestvovale u radu konferencije čiji je cilj razmena iskustava i primjera dobre prakse na temu cirkularne ekonomije, kao i upoznavanje sa problemima i izazovima sa kojima se lokalna vlast i građani sreću u procesu prelaska sa linearne na cirkularnu ekonomiju. U nastavku Hronike govorimo o Dečijoj nedelji. Obeležavanje Dečije nedelje se polako privodi kraju, a peti dan nacionalne kampanje bio je posvećen druženju dece sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova na tehničko-taktičkom zboru koji je organizovan u centru grada. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijske uprave Pirot, Odeljenja za vanredne situacije Regionalnog centra granične policije prema Bugarskoj, pridružili su se obeležavanju ovogodišnje Dečije nedelje. Tehničko-taktičkim zborom u centru grada želeli su da približe najmlađima čime se bave i koliko su poslovi u policiji zanimljivi. Izložena su vozila i oprema koju su deci detaljno približili pripadnici policije, upoznavši ih sa poslovima koje rade policijski službenici. Deca oduševljena, pomalo zbunjena, ali srećna. Pa ne znam, sve mi je baš zanimljivo, ali mi se najviše dopalo to, na primjer, što možemo kao da ulazimo u vozila, da vidimo kako izgledaju iznutra. Jel si tako zamišljala posao policajaca? Pa ne baš. Ne baš, jer sad lepše iz ovog ugla. Jel treba ovakvih događaja da bude više? Da. Mila, šta se tebi danas najviše dopalo? Bojanje. Bojanje? A jel si malo bliže upoznala posao policajca? Da. Jel zanimljiv? Da. Koji je deo najzanimljiviji za tebe? Ne znam. Još malo ćeš da razgledaš, ili tako? Jel postoji nešto što nisi znao o ovom ozbiljnom poslu policajaca, vatrogasaca, spasilaca? Ima tu mnogo toga? Ne. Sve sam znao. Sve si znao? A šta ti se najviše dopalo? Kad sam se slikao u auto. Automobilu, pa to nemamo često prilike da probamo, je li tako? Da. Čime bi volao da se baviš kad porasteš? Da budem vatrogasac. Vatrogasac, i njihova vozila su opremljene, je li tako, i velika? Jesi? Da. Ovaj tehničko-taktički prikaz je ujedno i deo promotivnih aktivnosti u okviru realizacije projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo. Cilj ovakvih skupova, navode iz policije, približiti i naučiti decu osnovnim pravilima bezbednosti i ukazati na mehanizme zaštite dece i dečijih prava. Povodom Dečije nedelje u Narodnoj biblioteci Pirot organizovano je druženje dece sa piscem Stevanom Miloševićem. Prva knjiga iz koje svako dete uči je Bukvar. Učim slova. Potom prvaci prve redove čitaju u svojim prvim udžbenicima. Knjige za srpski i nekad na matematiku. Kultura čitanja neguje se od malena i u školama i bibliotekama. Pirotska stalno organizuje i druženja dece sa piscima. Tako je i tokom Dečije nedelje. A deca kažu, vole da čitaju. Zato što saznam neke zanimljive stvari, saznam kako da se ponašam, ima nekih zabavnih delova, smešnih. Čitanje mi jako prija jer me ono opušta. Volim knjige da čitam jer neke su mi baš zanimljive, lepe, interesuju me, imam interesovanja za to. Za pisca su imali i spremna pitanja. Koliko je knjiga zaista pročitao? A pisac kaže mnogo i da ni sam ne zna broj, ali i poručuje da je važno kakve se knjige čitaju. Da bi pisac bio dobar u onome što radi, on mora mnogo da čita. Ali to ne važi naravno samo za pisca, već važi za svu decu, sve ljude. Interakcija dece i pisca već u prvim sekundama zajedničkog druženja. Da se ukaže na značaj čitanja i podstaknu najmlađi da čitaju još više, jedan je od ciljeva organizovanih razgovora dece sa književnicima koji za njih stvaraju. Pa da eto možda neko i među njima beleži neke svoje prve stihove, pa da eto ohrabrimo decu i da ih naravno uputimo ka čitanju, kako bi eto sutra imali
ličnost koja će vrlo rado i sama kročiti u svet književnosti. U eri modernih tehnologija još značajnije je da im se knjiga ponudi na što inovativniji način, kaže Milošević. U tome da knjiga deci bude prvi izbor, ulogu ima i porodica. Mene, moji roditelji nikad nisu terali da čitam, ali moj otac recimo je pre spavanja uvijek čitao knjigu. I posle nekog vremena svaki put ga ja vidim da čita pre spavanja. Čekaj, stani, ajde da vidimo što on to radi. Aha, i onda kada mi imamo sliku nečega u kući, onda lakše se odlučimo za neki korak kada je u pitanju čitanja. Milošević je do sada objavio 4 knjige, od kojih 3 za decu. Za najmlađe piše i poeziju i prozu. Sa decom i radi. Učitelj je i veroučitelj u osnovnoj i 2 srednje škole u Vranju. Na samom kraju govorimo o sportu. U 10. kolu Srpske lige Istok Radnički u nedelju gostuju u Paraćinu, gde se sastaje sa ekipom SFS Borac. Ova utakmica se igra u jutarnjem terminu od 11 sati. Pirotski Radnički idu u Paraćin po nove bodove. U taboru Belih svesni su da domaći SFS Borac ima bolji tim nego što se čini po trenutnoj situaciji na tabeli. Jutarnji termin od 11 sati jeste čudan, ali ni to ne sme da bude prepreka ka novoj pobedi. To nije nikakvo opravdanje, prosto termin odigranja utakmice je tad i mi to moramo da prihvatimo. Adaptirali smo se koliko smo mogli da se adaptiramo, idemo tamo sa željom da se vratimo sa 3 boda. Sigurno je da rezultati ne prate ekipu SFS Borca, ali je svakako ekipa koja ima kvalitet. Znamo, poznajemo te igrače, znamo da su odlični igrači, iskusni igrači iz prve lige nekad i tu su dugo u kombinaciji sa mlađim igračima koji imaju kvalitet, zaista je čudno da se nalaze tu gde se nalaze. Nama to ništa ne smeta, mi idemo da odigramo kvalitetnu utakmicu i da se vratimo sa celim plenom. Beli su ovaj mini ciklus odlično odradili. Imali su i 2 jutarnja treninga zbog termina utakmice. Svi su zdravi i spremni za meč. Šef stručnog štaba Stanković ističe da je u dosadašnjem toku prvenstva regularnost bila na zadovoljavajućem nivou. I u Paraćinu očekuje fair suđenje, a onda se Beli pitaju. Iskreno, do sada je sasvim korektno. Ako uzmemo u obzir koliko ja mogu da pričam na tu temu, ako uzmemo u obzir prošlu polusezonu, ovo je fenomenalno. Znači, do sad je okej, mi lično, aj sad, mislim, nema, eto, imamo suđenje 50-50 na domaćem terenu, mi smo zadovoljni sa tim, nadamo se da će i na gostujućem terenu da imamo te iste procente i to je ono što očekujemo. Sigurno ne očekujemo nikakvu pomoć i prosto fair, korektno, sportski, maksimalno do kraja i to je naša ideja. U ime igrača, tešku utakmicu, ali i pobedu, najavljuju Andreja Blagojević i Đorđe Colić. Čeka nas teško gostovanje protiv SFS Borca, ekipa je odlična na domaćem terenu, biće to teško gostovanje, ali mislim da ako budemo svi na našem nivou i prenesemo iz svačionice dogovor na terenu da možemo da očekujemo sva 3 boda. Moramo da se držimo svi zajedno kao ekipa od početka utakmice, da slušamo zahteve stručnog štaba, da se držimo zajedno od prvog minuta i da probamo da postignemo gol što brže da bi tok utakmice bio lakši na našoj strani. Očekujemo svi pobedu, idemo naravno svaku utakmicu na pobedu, mislim da imamo najkvalitetniju ekipu u ligi, da ne budem skroman, ali to je to. Utakmica SFS Borac, Radnički Pirot, igra se u Paraćinu u nedelju od 11 sati. Ovog vikenda na programu su susreti 9. kola zone Istok. Najinteresantniji meč derbi kola igra se u Pirotu, gde Tanas Korajić dočekuje ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Susret počinje u 13 sati, a u terminu od 15 sati u Gnjilanu se igra komšijski derbi. Gnjilan dočekuje ekipu Lužnice iz Babušnice. Balkanski iz Dimitrovgrada u ovom kolu gostuje u Boljevcu ekipi Rtnja. Omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje ekipi Vukovi 9-2 u Leskovcu. Ovaj susret počinje u 20 sati. Ovo je utakmica drugog kola prve rukometne lige Istok.
A košarkaši Pirota će za poraz protiv Beka u prošlom kolu pokušati da se iskupe na gostovanju u Čačku, gde se sastaju sa ekipom Železničara. Susret se igra u ponedeljak od 18 sati. Još jedan lep sportski događaj u Pirotu u dane vikenda. U nedelju u hali K klub ritmičke gimnastike Sirene organizuje treći Sirene kup. Biće organizovano takmičenje u individualnom i grupnom, tačnije individualnim i grupnim vežbama. Turnir počinje u 10.30, traje do 19 sati. Svečano otvaranje je u podne. I ovom informacijom zaokružujemo današnje druženje u Hronici okruga na dlanu, tačnije zaokružujemo još jednu radnu nedelju. Ukoliko ste u dilemi kuda večeras, možete na otvaranje jedne izvanredne izložbe koja će početi i otvara se svečano u galeriji Čedomir Krstić i dostupna je javnosti u narednih 15 dana. Naravno, pratite i sportska dešavanja. Ukoliko propustite, vidimo se ponovo u Hronici u ponedeljak kada ćete čuti sve, tačnije izveštaje praktično sa svih ovih dešavanja koje smo najavili za dane vikenda. Prijetan vikend, uživajte u vremenu, nadamo se da će biti lepo vreme.